E, koju ćete scenu pamtiti iz ovog filma? Koja će vam ono ostati mimo, evo, celog doživlja? Evo, pitam, evo, prvo vas dvojicu, pošto niste iz tog sveta. Šta ćeš iz svega ovoga kao pamtiti? Ja ću najviše da pamtim kad imam neki moment gde ja treba da pokažem gde su oni otišli, a ne mogu da kažem, ajde, idemo, nego ja sad to treba da izglumim i onda bacam krpu i besno krećem, kapiraš, i tu sam stvarno dobio aplauz od cele ekipe kad se ta scena završila skroz, da, i rekli su mi stvarno to je kao highlight tvoje uloge koja ništa ne progovara i upravo to... Da i na kraju kaže, ali van kadra. Da. Bravo. Znači ti ćeš da to ti je ono što će biti prvo. Tebi bi bilo. Meni je najče Mićku u Separeu kad je žurka, to mi je najče stvarno. Kad se provodi. A, provodi taj. Provod, da. Okej, Trojpec. Pa može, da, meni je i to ću pamtiti, jer sam ja tad došao iz BDP-a s probe direkt na taj set sa onim, sa puškom onom i kako ih dižem iz onog Separea. Bukvalno sam iz kombija, iz transporta ušao full obučen u uniformi, dadoše mi pušku, krivo mi dužnom, odradim scenu, kupi smo sve u prvom, završi smo sve, a eto, mogu da kažem da će mi to ostati, eto, u sećanju. Mada, bit će tu dosta nekih scena koje će mi ostati u sećanju. Mićko, tebi? Pa ja ću pamtiti jedan trenutak kad smo snimali tu jednu od završnih sekvenci filma, pošto taj deo, morali smo se vratimo ponovo na tu lokaciju, jer nismo stigli sve da snimimo. Ovo što je baš seksi pričao, bilo je stvarno napornih tih dana. I u delovima, pazi, nevjerojatno je to bilo, u delovima kada smo snimali moje snoviđenje, koje postoji u filmu nekoliko puta, samo u tim delovima je padao pravi sneg. I vidi se u kadru, ako se sećaš, mada to je detalj jedan, ali... kad je moj profil, vidi se tamo tačno je ovaj reflektor i tu pada sneg. Ali samo kada sam ja u tom snoviđenju, već u sledećem trenutku, nije padao sneg. Da. I to je stvarno bilo nešto, mi smo se ono zezali, kao, kakva produkcija, amatere. Imamo pravo košta ovo da pada sneg, brat. Zvali smo kao sve, a sve suštinski bilo izbjegavanje tog snega, sneg će da nas poruši, sneg će da nam uništi dan snimajući i onda smo samo to okrenuli, napravili nešto kao postupak zapravo filmski. Trojpec, šta sve igraš u pozorištu, jer stižeš na sve? Pa stizao sam, da, tako nekako silom prilika sam sad relativno skoro izašao iz dosta nekih naslova koje nije bilo više održivo zbog nekih drugih obaveza. Ostao sam za sada samo u tramvaju zvanom Želja. Uskoro, evo sad imamo igranje prvo posle jedno 4 meseca, na primjer. Tako da od svih naslova, pre tačno godinu dana kad smo snimali film, imao sam 11 naslova, imao 20 nešto igranja. Malo je to me stajalo i zdravlja i svega. Pa sam sad evo odlučio da je malo neki drugi period počeo, malo moram da smanjim sa time, a ostao sam u tramvaju. Dora, malo više ovo filmove i serije. Pa to, malo ću se sad tome posvetiti, jer mi treba vremena. Ja mislim da tvoj lik i profil se savršeno isto uklapa u, mislim, nekako u ovu produkciju i čitavu priču i negde u ovaj modern kinematografski pristup, bez zezanja. Mislim, onako i ti energijom i kao pojava čini mi se da možda igraš najrazličitije uloge. Hvala ti. Mislim, u različitim filmima. Da, da, hvala. Hvala puno. Mislim, ne vidim neke slične likove baš, mislim, ono, kao tvoj. Iskreno. Hvala ti puno. Pa i sad. Nemo da krenemo ja tebi, Vojvodo, ti meni sam zanegljeno. Pa sad, ne bude zbog onog pitanja. Pa, opa, to vam se vidjela. Sad igraš... Bas gitaristu, tako je, da. Sad igra bas gitaristu. Bas gitaristu. Samo jedno... Gde? Pa u Kafana na Balkanu serija koja se snima po... A, po Lukasovom... Tako je, po Lukasovoj knjigi, po motivima zapravo. Da, da, da. Tako da evo upravo to snimamo i tako igram tog nekog baš dobrog prijatelja i bas gitaristu. Onako mirnog, dobrog jednog čoveka, za razliku od ovih negativaca svih, relativno, uglavnom su negativci bili. Ali eto, i Klinč isto, Tadija, isto dobar lik, zdrav, pošten, trener. Bravo. Hoću da kažem, eto, ono što si rekao ima u korenu istini. Tako je. Seksi, kako ljubav? Odlično. Opa. Pa ne, ozbiljno, znači ti, Anastasija, i dalje ste zajedno. Da, živimo zajedno sam. Živite zajedno. Jel to miriše na... Najgore. Smirio sam se. Na kraju, jel delite račune, sve? Ne, pa mislim ono, da, ne znam kako ti objasnim. Nema toga moje njene pare, sve su nagomili po strašu. Ali već živite zajedno. Ali prošimo ga lepo, da. To što lukujem. Jel praviš pesme sad malo?
Nešto, neče, ona ti je sad sa Ajzijem i Albinom se uvatila, sad će oni nešto da je radi. Je li ta priča? Da, je li ona zadnja kako si odglumio? Jeste, jeste. Je li ljubomorna? Nije. Nije? Nije. Jeste ti ljubomorna? Pa mislim, sve u granicama normalno, kapiraš. Ono, mora, ne možeš da budeš da te ne zanima, kapiraš tako nešto, onda nisi zaljubljena, ali ono, nije da pravimo scene jednom drugom i nema navrtanja i toga. Da. Da, njeno prezime je jako zanimljivo. Da, i Čerup. I čuli. Ja, slušaj ti sad šta je zanimljivo. Ajde, čuli, brate, Marici. Ajde, sjedimo u kući, bili ja i dva druga i sad kao, ne znam kako smo se dotakli teme njeno porekli, njeno prezimena i kao kuć, sad svađamo se odakle, on inače iz Vojvodine i mi kucamo i Ćurup je prezime francuskog porekla i onda je bilo, ma jeste, kao engleskog je kapiraš, ali eto ti u stvari njeno prezime i baš sam gledao tamo, oni su jedina porodica, mislim, u Vojvodini, to je sve isto kao... I Ćurup. Da, da, da. Što ti ne uzmeš njeno prezime? Seksi i Ćurup. Zato što, brate, kad pročitaš Relja Despotović, iskreno je za no, kapiraš za naslov u novinama, Relja Despotović. Festivalu ovaj film i to inostran, znaš ono kako... Svakako da bismo to želeli i da ćemo da radimo na tome, ali kada se završi neka distribucija bioskopska, da, ima to neka priča, svoj da. Jest, svoj neki ritam, tako da film će svakako živeti, kako da kažem, za uvek u tom smislu, tako da na festival ćemo ga i prijavljivati kad bude bravo, vreme za to. Bravo, Luka, ja te čekam s tom nekom novom idejom za film kad dođe, naravno, vrato Crni Cerak. Kako vama ide muzika? Odlično, sad smo se fokusirali ovo što smo radili za film, ali planiramo da izbacimo album, tako da radimo na tome. Lepo. Kao Crni Cerak. Da, prvi, ono, to nam je u stvari imao... Jer ja nisam ovo patam tu, baš kod vas, kad ste Crni Cerak, kad ste ono nešto odvojeni po brojevima, nešto... Ja, sad smo se malo uvatili, pogotovo kod tog albuma, nećemo ništa da se odvajamo, sve što bude izlazilo dok ne izađe album, izlazit će Crni Cerak i bit ćemo sva četvorica. I na svakoj pjesmi na albumu će sva četvorica, budu to nam i nekako misao album. Ja, tako i najlakše. Bude ono seksi ovde, znaš, nisam mogao da malo sam se zbunio. Da se raspadnete ko Backstreet Boys. Ja, tamo vam posle. Pa si primjer dobar, našao da bi ti odgovorili. Pa dobro, čekaj, koji drugi imaš rap boys band? Nemoj mene ništa da pitaš. Čekaj, ima neki rap boys band. Pa ne, ja. Mislim, kad kaže boys, pa muškarci, vas je više. Čekaj, na stranu, ne mislim ništa nego... Ima, ali da, nema niko da je kao ko što smo mi. Imaš, na primjer, G-Unit, ali to ti je 50 i njegovi banditi. Nemaš nijedno da je ono, jer mi smo Crni Cerak, pa smo onda ja seksi, on biba dalje, levo, desno, ali smo mi Crni Cerak generalno. I nas kad vide mene, kad vide njega, oni kažu Crni Cerak. Ok, hoćemo da vidimo Sloboda sada. Spot i nova pesma Sloboda. Bravo, ovo je dobra fora, mislim, muzika za film, automatski radiš spot iz filma, vama je dobro, imate muziku za win-win kombinacije. Da, to je pesma za odjavnu špicu. Da. Za sam kraj filma. I dobro, sad ste pustili, mislim, ono, u etar, normalno. Da, preparano, da, izašli. Da, sad izašli. Da, svakako je bila ideja u startu da se ceo album uradi i sad uskoro će ceo album da izađe na streaminge, tako da... Lepo, bogem. Ti si, znači, priključeni član Crnog Ceraka. Pa ja sam ono pomoćnik sa strane. Sa strane, to je to. Dobro, Mićko, za tebe jedno gorko pitanje od gorkog lista. Izvoli, pročitaj. Onda pročitam. Da, i odgovori, naravno. Imaš i glavicu tu. Došao si u klub i konobar ti donesi tur gorkog od izvesne dame. Da možeš da biraš od svih ljudi na svetu, koju bi izabrao da sa njom popiješ gorki list? Aha, od izvesne dame. Da. Pa od Sharon Stone, brate. A zašto Sharon Stone, brate? Pa kako zašto? I sad ili tad? Zar je potrebno? Pa znam, i tad, pa ipak je prošlo od tad. Pa vidi, zato što, kako ti kažem, da popričam o filmu i o filmskim iskustvima. Da li je stvarno u toj sceni, šta misliš, je li u toj sceni imala nešto ili ne? Ozbiljno. U Niskim strastima. Da. Za kad ti to treba? Da, da je imala. Kad kažete? Vidi, ne znam. Ne znam da li je imala, ali svakako svaka je čast. Imala, nemala, svaka je čast. Evo, svako od nas dobija poklone, znači gorki list, izvoli, Mićko, dobit ćete svi. Dobro. Ko nosi 46 od vas? Ja nosim 47. 45, 46, ja zavisno ste od kalupa. Dobro, imam Leon Klompe, za tebe, vrate, ja imam uvijek moje crne. Vrate, možeš 46. Hoćeš bolje da promeniš? 45, 42. Ne, šali se, top, ne, mislim, ne moram ja, evo. To je jako udobno i dobro. Mega udobno, možeš samo evo, ako ti Bojan ne odgovara. Ja mogu. Ja imam ove stalnosti.
Ovo je dobra za... Hoćeš moje, brate. Za muvu. Hoćeš moje, brate. Ne, ne, taman posla, brate, neću iz usta da ti uzimam. Ok, brate. Pa nije iz usta s nogu, ali ok. Evo ti, izvoli. Dobro. Zapakuj. E, i dobijate svi od Ceptera ove ludački popularne naočare, Happy Lightwear, to su i zdrave i zovu ih srećne naočare. Evo, probaj. To i ove klone. Miško, tebi specijalno dodeljujem. Hvala, brate moj. Znaš koliko meni ovo znači. Evo, seksi, da vidim, tebi, bibi, kako svi dobijate ovo, pa... Zapali, ako zapali, svi su tu mani, gavrani. Šta je to nešto od... Vidim, sad dogovorite, ja sam sad to uzeo random, ako možda... Model neki, možda tebi odgovara taj model. Što kaže ovaj, kad si rekao random, znaš kad baba na groblju, dve babe pričaju i sahranjuju neku drugaricu i uva kaže, koliko beše Milunka imala godina? Ma ćuti, samo nek ide random. Da je, dobar. Dej mi seksi stavi, dej mi dali. Kako mi stoje, čovjek? A meni ti inače, znači meni ti je priroda, to ti je s jedne strane kletva, a s druge strane kapiraš nagrada. Meni ti je, brate, dala ovakvo lice da meni ništa ne stoji da stavim. O krstani, kačket, naočare, ništa meni ti stoji. Ne ti baš to je. Dobro ti uopšte loše, brate. Daj mene krupu. Minion s treći del. Imaju one, da. Dobre su. Svi dobijaju. E, vi vidite što se tiče modela i to. Pa dobro, ovaj koji ima ušu... Uzeću od te, daj mi te. Pa ne može, zato što si već uzao. Ne, ja ne, daj da imam kako meni ste. Iza tebi ove. Ja mislim da meni baš ove stoje. Ne, ovdje su sjajne, zato što... Ne, ove, ove. Pa probaj, bro. Ne želim, ja sam probao klompe. Meni je, pobošavaju raspoloženje i sprečavaju loše zračenje od ekrana i od... Ozbiljno. Da, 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 ozbiljno, ozbiljno, priča. Tako da, hvala vam. Zato je Tika Stanić stalno raspoložen. Hvala vam, puno sreće, naravno i dalje sa novim projektima. Nadam se ćemo se družiti ovde. Ko nije pogledao, obavezno pogleda Indigo Crystal i mislim da je jedan film koji će sigurno obeležiti ovu godinu. Možda i jedan širi period. Ajde, vidjet ćemo da ne pričam, ja sada ne bude. Hvala, vidimo se za 7 dana. Hvala. Yeah.